Od danas počinjemo sa kampanju za lokalne izbore i za parlamentarne izbore na teritoriji opštine Pirot. Želim da istaknem i pre svega iz tog razloga smo i zakazali ovu konferenciju za novinare, da ukažem našim poštovanim biračima i ljudima koji su nam ukazali poverenje svojim potpisima za kandidaturu, pošto znaju da smo imali problema oko prijave kandidature za izbore, za lokalne izbore od strane opštinske izborne komisije. Naime, nama je osporena lista u delu gde smo mi tražili da nam lista bude priznata kao manjinska. Oni su nam to odbacili i rešenjem smo osporeni u tom delu i u delu da kandidujemo svoje predstavnike za prošireni sastav opštinske izborne komisije i prošireni sastav u biračkim odborima. Žalili smo se prvo njima, odbijeni smo i za svo to vreme smo gubili, znači gubili smo kampanju. Nakon toga smo imali pravo da se žalimo Upravnom sudu, žalili smo se, Upravni sud je, ja kažem, stvarno njima hvala, rešio to izuzetno brzo i rešio je u našu korist. Sva rešenja opštinske izborne komisije su pobijena, donešena su nova rešenja, tako da na predstojećim lokalnim izborima mi idemo kao stranka nacionalne manjine, idemo sa opštinskim izborima, imamo pravo na svog predstavnika u opštinskoj izbornoj komisiji i pravo na predstavnike u proširenom sastavu biračkih odbora. Tako da na neki način smo bili uskraćeni u jednom delu kampanje, ali sada se pojavlja ova nova situacija koja nam daje na neki način vetar u leđa i pobija sve izjave dosadašnjih funkcionera pojedinih stranaka koji smatraju da nacionalne manjine na teritoriji opštine Pirot ne zavrednjuju da kažu svoje mišljenje i da iskažu svoju političku volju.